Dobar dan ljudi, ovo je Kinta Kar i moj drug Bovica55. Pokazat ćemo ovaj naš faction. Ovo smo pravili mjesec dana. Ovo to nisam pravili svaki dan, nego smo svaki vikend pravili. I škola sprečava, naravno. Evo, pokazat ćemo ovaj faction, urali smo ga jako dobro. Onako, nije nam jako bilo trebalo, ali ispalo je super. Malo izgleda ko zatvor, ali zbog ovog texture packa, to je 256 puta Sea Fantasy pack. Meni se nešto ne dopada, ali moj drugo to ne bavi, pa je bavi. Ovako, ne, sad, ovako ćemo. Ovo je nazvam, ko neka kula nešto, smo napravili kulu, da smo na rešnicu. Ovdje je štala, ovo ovdje, samo nema prozora, šta će ko ima prozori, jer neće se psujem. Nije film za YouTube. Ovako, ovo su hvojni. To smo sve našli pa smo ih isparili i kupili u shopu. Ovo je ovako. Naš most do... Ovo su zgrade, to sam napravio te zgrade. Imamo nas jednu destoru u factionu. Ne, 8, mislim da nas ima 8 tačno, preciznije. Primili smo neku dvojicu, ali oni su počeli da pale i da uništavaju sve. To su Leksa i Miki Car 1, 2, 3. Ovo smo kući konfiskovali, a njih su i banovali, mislim, kikovali smo ih iz factiona. Ovo smo neke kuće, ništa nije opremljeno, ali čekamo još nove, pa ko hoće, neka nas javi. Zovemo se Minecraft 4 Kings, Minecraft 4 Kings. I ne znam da kažem ime servera. Nautica Craft je server. Ne znam, možda nas zabavimo u razmjeni, ali neka. Naćemo neki drugi server. Ovo ćemo izrezati. Ovo je ovdje moja kuća. Ovo je čudno, ovo su inače polici sa knjigama. Ne znam, ko neki procesor, neki kompjuter, nešto tako ružno. Ne volim ovo. Ovo je muzička kutija. Tu su stavljaju muzičke ploče. Ovo je stavljeno za sastanke. Sve sa hranom. Ovako to je stavljeno za sastanke. Tu se konsultujemo šta ćemo da radimo u sljedećem factionu. Ona kuća, na pas, ono dvojice što sam ih pomenuo minut ranije. Oni su uništavali, ubijali pse, a psi su ovdje jako skupi, tako da... Njegove pse, bori sve pse, poče da plaće, šalim se, nije. Ovo je njegov, ovo su njegovi psi neki, ženski psi. Tako. Pa i nije nešto faction, ali... Molim vas da u subscribe-u upišite kakav nam je faction. Želimo vas na mišljenje drugih. Ovo je neki, iglo. Ovdje ispod je sto za enchantovanje i biblioteka. Samo što ja sad neću da imam dole, jer ne mogu da se vratim naravno kolima, malo je to. Ovdje kuća nam je skladište. Tu skladištimo sve. Nije samo pokažemo u častove, uglavnom. To je to skladište. Skoro zaboravim. Svako ima svoj sprat. Samo što neki imaju tamo neke kućice, oni su malo nogavni od nas. Ovdje su još kuće
naših drugara. Ovo su glave, imamo jako puno glava, sve te glave smo pobijali, gledat ćete, i ih imamo tamo gore u F-Home-u. U F-Home-u ih imamo jako puno. To je to što se tiče ovih kuća. Sad ćemo da vam pokažemo F-Home, samo pokažemo ovo. Ovdje stavimo drveće, strećemo, zarađujemo pare, tu sve zarađuje. Ima ovdje poslovi, mi smo woodcutteri svi i kako se seče glava, jako se puno zaradi. Ovo ćemo malo duže ići, tako da ovo ću prekinuti. Evo nas nazad, to je bio neki list, snimio sam malo duže panje pa da ne bledi tako prazno. Ovo je list za gore, uvijek mu se padne, moram ne povredi se uopšte, ima voda. Ovo smo napravili tako da bude nivou oblaka, gornji deo oblaka da bude nivou. I izgleda onda ko magla. Sad ćemo pokazati. Ovo ovdje. To je ko magla. Ovo što glave što sam vam pričao. Evo ovdje Enderman. Ovdje Enderman. Imamo tu sve glave, skoro sve nemamo od Blaze Feeda i od Slime-a, a inače sve ostalo je tu. Ovo nam je F-Home. Ovo izgleda kao kvarc, ali ovo je inače kvarc. To je kvarc. Žar kamen je ovo. I tako. Ok, ovo je Faction. Pobjedno se ovih sapina smo gore. Ovo je znak. To smo ukrali. Poharali. Imamo još jedan. To je na drugoj lokaciji. Ima još jedan ovako slično, Faction, samo što nije zaštićen, ali nikog godina nema u radijus od 10.000 blokova i više. Ako ne je 100.000 blokova, išli smo koliko 2-3 sata smo išli do ove lokacije. Samo na sever smo išli. To je naš Faction. Ne znam kako vam se dopadne. Subscribe-ujte da vidimo koje su na mani, Faction. Da popravimo. Što se mene tiče, možda neki drugi texture pack, ali dobro. Evo sad ćemo ići ovim liftom dole. Nećemo se ubiti. Bum. Evo, pali smo. Vidjeti tako je skroz zagore, samo ovdje. Vidjeti koliko to dugačko, to nije kraja, to je 2, 3 stepeni gore. To je patent, to je moj bori za 5, i to je osmislio ovaj patent, između je vazduh iz tablice, a jedan blok vode, i ovako, i skroz da gore. I ne može se udaviti tu, uopšte. Dobro, to je, još nešto ne pokažem, imamo tajni rudnik. Sad ćemo vam pokažem to. Ok, samo da zatvorim. Ovo se je taj rudnik. Isti je princip padanja, ali ne može loše se penje. Ne može niko se povredi, ali isti princip padanja. Ok, ovo smo ovako, ovo je sad rudnik, nije vam tako nešto zanimljivo rudnik. To je to, što se tiče. Sad ću samo da odem do glava, tamo u tom glavu, pokazat ću vam. Samo prekinem. Evo, vratili smo se, koliko se sećate, ovdje je bio taj rudnik. Ok, sad imamo ovo svetionik, to mi smo ste vidjeli. Evo ovo je, što mi smo ovo drvo, kamen. Jeste. Ovo je spepane, ovo mi jako koji izgleda, pogledajte ovo. Baš je dobro. Meni se jako dobro, to je to enchanting table. Evo.
to je to. Knjige. Ok, to je to. Kako vam se dopada Faction? Subscribeujte. Vidimo sljedeći put. Doviđenja.